Nakon desetodnevnog štrajka upozorenja, radnici Kragujevačkog javno-komunalnog preduzeća Niskogradnja stupili su danas u generalni štrajk. Od 243 zaposlenih, njih 150 je u štrajku, a oba reprezentativna sindikata ovog preduzeća, Nezavisnost i Sindikat zaposlenih, složila su se oko zajedničkih zahteva prema rukovodstvu i osnivaču firme Skupštini grada i formirali zajednički štrajkački odbor. Mi smo se odlučili na štrajk zbog dugovanja, znači jedna i pol plata nam se duguje, sa neizvesnošću da li će da bude uopšte i koliko tih plata i na koje vreme. A vidite i sami, znači svakom mesečno stižu uredno sve obaveze prema i gradu, državi i prema svemu, plus što treba svaka porodica da se ishrani. Znači mi više nismo u situaciji ni da se zadužimo da bi opstali. Javno-komunalno preduzeće Niskogradnja obavlja poslove od izuzetnog interesa za grad, pa rukovodstvo u ovom trenutku insistira da se za vreme štrajka do okončanja pregovora obezbedi neophodan minimum procesa rada, kako ne bi došlo do zastoja u radovima i nepoštovanja već sklopljenih ugovora. Mi smo pregovarali kad sam ja došao da obezbedimo lične dohotke za zaposlene koji su zaostali 3,5 plate. Do danas smo stigli da obezbedimo 2 i sada ostaje 1,5. Danas, sutra, preksutra treba se primiti pola. Znači, jedna zaostaje i vrti se svakog meseca. Znači, treba do 31.12. ukoliko obezbedimo sredstva iz budžeta, da i tu platu nadoknadimo, a mi sad primamo platu 15.30. I plata 15.30 je redovna i ona sada ide. Ta jedna je problem. Pregovori štrajkačkog odbora i rukovodstva su počeli danas. Štrajkači traže da se održi minimum procesa rada na održavanju saobraćajnica angažovanjem 65 radnika, što je po oceni menadžmenta firme nedovoljno, kao i da se za vreme štrajka obustave ugovoreni radovi.